Učite kilo vina, ja dolazim s muzikom i... Mislim. Ajde, za moment. Muzika! Dete, daj dva kila. Sad šta je tu? Moja muzika je spremna. Dakle, sedite. Ne morate. Dakle, jedno malo kratko predavanje. Nemojte se čuditi zašto, jer lumpovanje je u stvari nauka. To je kao da idete na fakultet i tako. Morate samo znati zašto lumpujete. Čega ste se sjetili? Morate se nečega sjetiti, je tako? Kad se setim, mila dušo, lumenih ne... Ne, to je amaterski, izvinjam se. Dobro, izvolite mi čašu ovde. Ona ima svoju funkciju, to se zna kad se radi, to ću ja. Vi samo prepustite sve to meni. Da, momenat samo je, da ne morate pridržavati. Sve se zna kada će, samo pratite me lagano. Pardon, nemojte. To ne. To nikada, zapamtite. Osobno nikada muzici novac. Samo preko kelnera. Dogovoreno. Molim vas. Dakle, pošto smo sada u raspoloženju, idemo. Važno je suze. Sad dolaze suze. Ako nekanu suze, nema smisla, ne idete dalje. Ne tako. Znači dogovoreno suze. Što te zavole ste na snu, što srce tebi dalo, a sad se pita zašto, a sada sve. Kasno! Nemojte, prijatelju. Ne sme da vas čuje susedni sto. U tome stvar. Ne, da se ne zadržavamo. Sada je treći dan. Treći dan smo krenuli napolje. I sada muziku šaljete gore na bagrem. I muzika svira šušti bagrem beli. A vi za to vreme sečete bagrem. Ako ne znaju bagrem beli, oni sviraju ovo, ali vi samo sečete bagrem. Je laži? Idemo. Ej, la sremci lumpuju na Savi. Ej, la sremci lopadne. Ne, momenat. Moja greška, izvinjam se. Najvažnije pravilo koje sam zaboravila da vam kažem, u stvari je, vi morate biti Sremac. Jeste vi Sremica, drugarice? Nisam. Ja sam Crnogorac. O, kao da nismo ni razgovarali. Lepo počni, stanite. Nemojte se takvi, molim vas. Jao, stani! Zašto nisam Sremica? Zašto nisam Sremica? Juhu!